Htjela sam da budem iskrena i otvorena. S obzirom na to da sam iskomentarisala nešto van ovoga, pa sam htjela tebi da kažem u lice. Iskomentarisala sam to da mi se ne dopada taj moment da... Svesni smo da sigurno pored Luke najviše što se tiče strategija i svega ti znaš, jel te? Ali nekako kad dođe do tog momenta, kao da se ne čuje glas drugih ljudi. Kao da si previše bučan, previše to nekako deluje nametljivo. Ja verujem da to nije s tvoje strane, ali deluje nametljivo. I onda neki ljudi uopšte ne mogu da dođu do izdržaja. I dešavalo se par puta, možda si ti to primetio, da neko nešto kaže, ali jednostavno je tiši. I to se ne čuje, onda ti isto tu stvar ponoviš i onda kao, a da, bravo, kao, to je to. Može jednostavno zato što si glasniji od tih nekih ljudi. Mislim, ja te ovo pričam iz... zato što imala potrebu da budem iskrena prema tebi. Znam da isto neki ljudi to misle, da li će ti oni to reći ili neće, ne znam. Ali eto, ja sam imala potrebu da ti ja... Hvala ti puno, mislim... Primetio sam u prethodnih igru dve da negde nešto sam i rekao i primetio sam kako su onako pogledi bili upućeni specifični. Značilo mi je što mi je Anja prišla da mi to kaže, značilo mi je zato što sam ja u te određene stvari sumnjao pre nego što mi je ona prišla, ona je samo došla i to potvrdila. Kad se desi taj moment da smo na igri i kada vidim poligon, iskreno, baš poludim i baš sam u fazonu koje sve je ono, milion varijanti kako šta gde da se posloži da bi osvojili poen. I pukne me tada adrenalin kakav me ne puca inače. I onda je zaista moguće da postanem glasniji nego što inače želim. Planiram samo da nemam taj pristup koji sam imao do sada, a to je... A to je adrenalin taj. Samo želim da obuzdam zapravo adrenalin u tom momentu koji u meni kipi. Slažem se, drago mi je da si ja to i ti to primetio u nekim slučajima i znam, svesna sam da imaš najbolju moguću nameru, zato sam ti prišla ti ovo kažem. Da sam svesna da ne imaš najbolju nameru, ne bi si ovo nikad nije. Hvala ti. Ja sam to rekla iz najbolje namere, jer sam smatrala da on to zna da prihvati. I on je meni sam i rekao da je i osetio neke poglede sa strane i to i da je mogu da predoseti. Tako da mi je drago što je tako reagovao i mislim da je prihvatio na pravi način.